Od početka ove zajebancije ili epidemije, kako da se izrazim sad, sa koronom, viđene su mnoge čudne maske. Neke su kreativne, neke su manje kreativne, neke su ružne, neke su ono. U svakom slučaju neko voli da ih nosi, neko ne voli, ali ova maska koju je gospodin u sljedećem videoklipu obukao na sebe je, ja mislim, pobedila. Snimio je jedan moj poznanik, a o čemu se radi pogledajte u nastavku. Mora neki ventilator. Nove lampe za stare! Nove lampe za stare!